Ima dosta projekata, ne znam šta da kažem, početak crpna stanica Berlovic je sigurno jedna važna, veoma važan projekat. Izgradnja kanalizacione mreže u Izvoru i Berlovcu. Produžetak Ikea naslaže se na ovu priču. Prekogranični projekti su sigurno projekti koji su nas obeležili pozitivno i traje se i dalje. Početak izgradnje projektne dokumentacije, na primjer, za otvoreni plivački bazen, o kome ćemo verovatno tek pričati, određivanje lokacije za zgradu hitne pomoći, probijanje ulice Kirilu i Metodije, jer taj deo grada je u razvoju, i tako dalje. Dakle, sad, kad pitate za projekte, uvek je isto kog ste pitali. Nekom je najvažnije i dalje, iako je to urađeno pre 2-3 godine, uvođenje vode u selo Ponor i za njega je to vrh, a nekom je najvažnije što ste asfaltirali ulicu. Evo ovo što ste počeli malo pre, top 5 projekata koji čekaju. Malo pre ste mi pokazivali tri predloga za, tri idejna projekta predloga za hitnu pomoć, to je jedno. Sonja mi je dala zadatak da vas pitam kada će biti potpisan ugovor sa ministarstvom o regionalnoj deponiji, eto i to je u budućnosti. Ajde da ne nabrajam, postrojenje... Pa evo, ja mislim da smo ušli ponovo u neku fazu izrade projektne dokumentacije. Ja ću vam navesti nekoliko šta se sad prvo setim. Očekuje nas projektna dokumentacija za sređivanje smetlišta pored reke Niša, onog dugogodišnjeg smetlišta na koje je komunalac odlagao otpad. Ja bih voleo da to očistimo do nivoa zemlje i da imamo 5 hektara zemljišta u industrijskoj zoni. To je možda spadalo u najvažnije projekte u budućnosti. Takođe, kad pričamo o regionalnoj deponiji, treba da se pravi postrojenje za sekundarnu separaciju otpada, za kompostiranje biljnog otpada i za proširenje druga faza deponije. Kada će biti potpisivanje? Pa sa ministarstvom možemo već ovih dana do kraja godine je izvesno da potpišemo za sekundarnu separaciju. Treba ministarstvo da odvoji negde oko 40 miliona dinara. A za izgradnju faze 2 regionalne deponije, oni su krenuli još oko 2018. A za sanaciju smetlišta već radimo, ne radimo, nego smo potpisali ugovor o finansiranju, sad treba da dobijemo javnu nabavku da bi radili projektnu dokumentaciju. Sigurno u top 5 projekta spada i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, za koje je sasvim izvesno da ćemo potpisati ugovor o realizaciji u tokom 2019. godine. Tako sam bar video da stoji u planovima KFE-a i to već očekujem do proleća sledeće godine, dakle 2019. Jedan od krupnih projekata je ovo što sam vam napomenuo pre nekoliko minuta, projekat za izgradnju, za gradnju otvorenih bazena. To je preko puta postojećeg sad plivačkog bazena između Keja i bazena na toj lokaciji i sređivanje potpuno tog prostora i siguran sam da će to isti značaj za ljude u Pirotu imati kao i izgradnja zatvorenog plivačkog bazena. Vidjet ćete, to će biti... Obećali ste mi svetiljke na stadionu i veštački teren. Jesam, za taj veštački teren nikako da prođemo u prekograničnoj saradnji, a sa druge strane nas kao stalno nam obećavaju iz Fudbalskog saveza Srbije i ja se nadam da ćemo na kraju to i uraditi. Šta je još tu projektujemo važno? Dakle, trebalo bi da uđemo i u projekat zamene rasvete, da stavimo LED rasvetu u Pirotu. Što se tiče toplane, oni prave projekat za uvođenje CNG-a, dakle tečnog naftnog gasa, kao goriva i rađena je studija za prelazak na biomasu. U oblasti energetske efikasnosti radimo i projekte sa zgradama i fasadama, ali se radi i projekat za sanaciju doma vojske. To je takođe jedan veoma važan projekat za grad. Gimnazija? Gimnazija je već projekat urađen, treba da se objavi javna nabavka za izvođenje radova. Evo, nismo rekli 5, rekli smo sigurno 10. Viš, slobodna zona niste pomerili, na koju će stranu dalje? Slobodna zona, radimo otkup zemljišta za transportno-logistički centar. I to je projekat čije vrednost se procenjuje na preko 10 miliona eura, gde mi sigurno nećemo sami moći to da radimo. Evo, sa ovih par minuta rekli smo vam projekte za nekoliko budžeta.